vređati moju decu koja su išla u srednju stručnu školu i nisu bila diskriminisana. Nemojte vređati jedno drugo dete, ne vrši se diskriminacija. Ta deca su se u startu opredelila da idu u srednju stručnu školu. I samo je mali broj te dece koja će, oni će biti zadovoljni, dajte mi srednje stručno obrazovanje ako hoću da završim, moje dete tražilo, hoću budem zubotehničar, završim.